dan, moje ime je Svetlana Brkić i ja sam arhitekta i vlasnica arhitektonskog projektnog biroa SB Project. Danas se nalazim u Bosni i Hercegovini u mestu po imenu Martin Brod. Martin Brod smešten je na svega nekoliko kilometara od granice sa Hrvatskom, na mestu gde se Unac uliva u Unu, poznat je po svojoj netaknutoj prirodi i prelepim vodopadima. U okviru našeg biroa trudimo se da se što više okrećemo ekologiji i održivom ne samo projektovanju, već i načinu života. To je jedan od razloga zbog koje smo posetili ovo neobično mesto koje još uvek nesebično čuva tradiciju i živi veoma ekološki. Čak poseduje i eko-veš mašine. I ne, nije reč o najnovijim A++ mašinama, već o bučnicama. Nekada su uz pojedine mlinove postojali i bučnice. One predstavljaju jednostavan sistem pranja veša potpuno prirodno, bez upotrebe struje, deterđenta i ostalih izuma savremenog sveta samo snagom vode. To je razlog zbog koje se one danas nazivaju eko-veš mašinama. Bučnica je zapravo drveno bure izrađeno od hrastovog drveta koje pri vrhu ima drvene proreze. Uloga tih proreza jeste da se voda najvećim delom izliva kroz njih, a ne preko oboda bureta. Tako se sprečava da voda usled jake centrifugalne sile ne izbaci veš iz bučnice. Samo pranje u bučnici deluje kao ključanje hladne vode. Snaga vode proizvedene u bučnici i čistoća une omogućavaju efikasno pranje čak i ćebadi, tepiha itd. Nakon pranja veš se cedi kod bučnice, a zatim suši na drvenim prečkama. Pitamo se da li se slični sistemi mogu koristiti i danas. Inženjeri, inovatori, imate li ideje? Mi ćemo svakako u nekom od narednih projekata porazmisliti o ovoj temi. Pozdrav i vidimo se u narednom videu!